Uhapsili Bosanca zbog silovanja i odveli ga sudiji. Pita sudija, šta je uradio? Silovanje, gospodine sudija, odgovara policajac iz pratnje. Džalat, okrivljenom uradite isto ono što je on uradio toj jadnoj ženi. Bosanac je na to, pa gospodine sudija, pa molim vas, pa nemojte, pa nisam hteo, pa nije namer, ma molim vas, poštedite me. Džalat, vodi ga, sledeći, šta je ovaj uradio? Krađa, gospodine sudija. Džalat, odseci mu ruku. Sledeći, šta je ovaj uradio? Ubistvo, gospodine sudija. Džalat, otkini mu glavu. Vodi ih sve trojicu i danas je dosta. Vodi njih Džalat hodnikom kad će Bosanac njemu. Čika Džalat, nemoj da zaboraviš, mene samo jebeš. Bio Bosanac kod Gatare i ona mu reče da će biti odgovoran za smrt 50 miliona ljudi. Sav zabrinut, Bosanac šeta pokraj reke i vidi da se u njoj davi neko dete. U sebi pomisli, barem ću jednog da spasim. On skoči u vodu i spasi dete. Kad od nekud trči detetova majka i reče, Adolfe sine, zahvali Čiki. Dolazi Bosanac u Ameriku trbuhom za kruhom. Kad je stigo sav umoran od puta, uđe on u jednu hamburgeriju da bi nešto pojeo. Uze on cenovnik da vidi koliko su cene i šta ima dobro da se jede. Vidi on, piše hot dog, jeftin. Pa kako se ne bi obruko, uze rečnik da vidi šta je to. Hot, vruć, dog, pas. Svidi se njemu to, pa naruči. Kad je dobio za jelo, izađe on napolje, kad otvori kiflu, a unutra virže. Tek će Bosanac. Koje sam ti ja sreće, od toliko kera, meni baš kita zapala. Dve mumije izlaze iz bosanskih piramida. Čude se i jedna kaže, šta je bre ovo, je li ovde vreme išlo nazad? Nuklearni rat je uništio veći deo planete. Ljudi koji su preživjeli postali su ljudožderi, zato što je bilo nemoguće naći drugu hranu. U restoranu čovek zbunjenog pogleda upita konobar, kako to, mozak Japanca 10 € po porciji, nemački mozak isto 10 € po porciji, a bosanski mozak 50 €. A konobar odgovara, prvo treba uhvatiti Bosanca, a kad ga uhvatiš, treba mu glavu razbiti. A i kad to uradiš, pitanje hoćeš li naći nešto unutra. Ako su vam se svidjeli naši vicevi, lajkujte ovaj video i zapratite kanal za još viceva.